E de Barcelona. No, no, e de Barcelona. Versus Jaina. None will survive. To je to, spor je vás, to je spor za nás, quest maga. Of course it's the right way. To je to. Imaš Sanus, imaš u ruci. To ide. Možeš, ti išao povući kartu, imaš četiri u facu, ovo, samo gore pići. Pa ti išao povući kartu i samo gore u facu, šnite. Može, oružje, paš. A muklo ćemo dati onda one, ako ima fare. Da. Imaš ovoga, imaš oružje, imaš ovoga, kaj ti radi, to je to, nemaš kaj. Metamorfoza u ruci. You can count on me. I'm certified. Možeš teću. Tri u facu i oružje možeš. Ma ne mora gore, on gore sebi nije napunio ni jedan quest. To je to, gotovo ta partija. Ne može on to dobiti. Ma ne može dobiti, gotovo je on. Koliko je to? Napadneš. Znači napadneš. Hero power u facu, metamorfoza, a neću... I grow impatient. I to je to. To je to, da. Da, gotovo, da. Vengeance is mine! Complete.
Jel ti skočilo? Nije još, još nije. Vidim kaj piše. A da, malo posto. A još nisi stisnula. Da čujete. Nije još. Možemo, treba. Još mi nije. Još mi piše Bad Max sa jedinicom. Čeljno. Još piše jedinica. Valjamo, trebam izaći. Znači, da je. Još mi nije prebacilo. A, onda. E, sad se vidi. Aha, gledam. Sad se vidi. Ništa. Sad se vidi, da. Vamo ti da nagra. Čekaj, još ne. Evo, piše sad. 4, 2, 3, 3. Čak nije tak ni visoka brojka, ono. Da. Mene zoveš? Tiho mene si rekao, mene si zvao. Ovo je ti ostalo. Na razglas. E, igra protiv magije koji je stigirao malo prije. Da, Torben. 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 Igrao se protiv... Da, nema veze. Znači, Demon Hunter ne bi trebao. Kaj to znači ono statu, možda da pikneš preki B? Daj zamisli ono mrcim. Možda je trebalo ta klasa neka OP. To će ga staviti krelap, slika ga krelap. To će ga staviti pored da se vidi ovo. Pa ne, još. Kako bići na botonu?
Mater koji je vikao. Okej, okej. Da, da, kje sad ekipa u Links u Čaga, sad svi plešu one pote smiješne. Tako se da, eto, okrenji hlatok.